Ono što vidimo i ono što jeste, često nisu iste stvari. Mnoge ličnosti su većinom ili idealizovane, ili zbog naših predrasuda stavljene u fioke u kojima im nije mesto. Njihov lični brend sa sobom nosi mnoge pozitivne stvari, ali i veliki teret. U prethodnim sezonama cilj naših razgovora je bio da im pomognemo da odgovore i nama i sebi na jedno jednostavno, ali vrlo komplikovano pitanje. Šta sam tebi, ko sam sebi? A sada, uživajte. Zbog nje su se ujedinili huligani fudbalskih funkcioneri, tajkuni, kontroverzni biznismeni, pozicija i opozicija, jer se bavila temama na koje su svi bili alergični. Zbog ugroženosti života dobila je policijsko obezbeđenje, koje je takođe dovodila do ludila svojom svojeglavošću, ne prihvatajući ozbiljnu situaciju u kojoj se našla. Od svoje emisije je došla do televizije, verujući da se čak i u Srbiji može ostati svoj i nezavisan. Vreme će pokazati da li je bila u pravu. Dame i gospodo, Brankica Stanković. Dragice, dobroveče. Dobroveče. Umeš da se smeješ, vidi da se i na slici smeješ. Dobro, ovo ste namerno izabrali da se smejem. Da, što, to, smejem se, naravno. To ti ruši imidž? Ne. Kako da ja ne? Ja se inače privatno i poslovno, mislim, ne smejem se u emisijama, ali ovako se jako puno smejem. Ali većina ljudi smatra da si strašno ozbiljna, da si hladna, da ne znaš praktično da se smeješ. Pa da ostane tako. Da ostane. Pa dobro, to oni koji me ne poznaju, naravno. Na osnovu, pretpostavljam da je utisak takav, na osnovu emisija koje gledaju, koje su teške, koje otkrivaju zloupotrebu, pljačku, kriminal. Mislim, ne mogu takvim emisijama se smijem. Mada mi se dešavalo i da se, kad sam radila emisije uživo, kojima se ne ponosim baš, a pošto na meni sve vidi, dešavalo se da su tim emisijama smijem kad sagovornik neće da odgovori na pitanje, ili čak sam rekla jednom od zagovornika, ne mogu da vas pustim da pričate gluposti, ispod svoj incident, ali dobro. A čekaj, to su uglavnom političari, je li tako? To su bila emisije još 2006. Koje sam radila u studijske emisije, moje prve studijske emisije, i onda se tu na meni bukvalno sve videlo, i kad me neko nervira, nisam imala tu vrstu kontrole. A sada? Pa i sada se isto vidi. Ne umem ja da budem nešto drugačije od onoga što jesam, ali kada se radi dokumentarci, serijali, onda ljudima utisak takav da je to sve opasno, strašno, i da sam ja zapravo neko ko ne zna ni da se smeje. Ljudi, šta im pada prvo na pamet kada čuju tvoje ime, to su dve stvari, to je insider i to je hrabrost. Jesi zadovoljna sa te dve? Pa dobro, hrabrost ne, pošto ne razumem hrabrost kao takvu. Ljudi smatraju da je bilo hrabro što si započinjala određene teme. E pa da, ja tu razmišljam potpuno drugačije. Dakle, ja mislim da jedino na takav način može da se radi odgovorno ovaj posao, novinarstvo, može jedino tako da se radi ili da se ne radi. Pričamo o ovakvom tipu novinarstva. Dakle, istraživačko novinarstvo na nečemu što otkriva sve što neko pokušava da sakrije, i tu sad nema mesta razmišljenju da li je potrebno da budem hrabra, šta može da se desi. Vi se rukovodite činjenicama, dokazima do kojih ste došli, i to je to. Baš nikada ne razmišljam o tome. A šta je po zato tebi? Zato što ne razmišljam, zato mi se i desilo što se desilo. Dobro. Dobro, to je. Šta je po tebi hrabrost? Pa hrabrost, hrabrost je sve, kako da kažem, znači kada čovek je dosadan sebi, bez obzira na okolnosti, bez obzira na pritisak okoline, to je po meni hrabrost. Hrabrost je svako ko danas se snalazi na razne načine da preživi ovo vreme. Hrabrost je na svakom koraku, ali ne mislim da je posao koji mi radimo zahteva hrabrost. Pa baš te ne bi složio, s obzirom da si ti bila i
procenjeno bezbednosno ugrožena, što bi rekli. Da, pa jesam, ali ja ni tad nisam verovala u to. Mislim, zbog toga što nisam verovala, dešavali su se i dodatni problemi. U smislu, nisam verovala u početku da sam stvarno bezbednosno ugrožena, onda sam ja i kad mi država i dodelila policijsko obezbeđenje 24 sata, ja sam smatrala da ja mogu da izađem u prodavnicu. Onda su oni napravili čitavu dramu. U smislu, ako misliš da možeš sama do prodavnice, onda ti mi ne trebamo uopšte. Onda si ja rekla, pa ne trebate. Mislim, što se mene tiče, ne trebate. I onda su tu stizale razne službene beleške, da mi preti ovaj, da postoji snajper koji je kupljen. Da, mislim, to je jedan period onako baš užasan, ali u jednom trenutku sam možda stvarno mislila da se stvarno nešto dešava oko mene, a to je bio trenutak kada je, mislim, čak 70 ljudi radilo u pratnji, tajna pratnja, da. 70 ljudi? Da, to je bio taj jedan period kad je postojala ta zvanična službena beleška, da je kupljen snajper. Mislim, to je stvarno kao film, to sada ne gubimo vreme uopšte da pričamo o tome, da. Ali, prosto ni ja sad ne verujem da mi se to sve dešavalo. Nekako je ostalo to iza mene. Ali mi smo shvatili da je toliko ljudi, mislim, tad smo dobili zvaničnu potvrdu, zato što smo sedeli u nekom kafiću, postojala informacija da moraju mene da sklone iz Beograda odmah i meni su samo rekli da ne smijem nikome da kažem, da moram da idem iz Beograda, da redakciji kažem da idem na neki seminar. Tada je proširen tim insajdera, pošto smo do tada radili samo nas troje. Kada sam ja dobila obezbeđenje, onda smo smatrali da ne treba da se ukida insajder, jer nismo znali da li sam dobila obezbeđenje zato što neko hoće da sad stavi pod kontrolu, ajde tako da kažemo, insajder, u smislu da sad više ne možemo da radimo, pa da oni na taj način kontrolišu, ili sam ja stvarno bezbednostno ugrožena. I onda smo mi odlučili da proširimo tim insajder i tada je proširen na 7-8 novinara i to sve dešlo u tom periodu 2009-2010. godine i tad kada je kao kupljen snajper, mislim, ovo je sad izgovoran kao, ali zvanična službena beleška je bila da je kupljen snajper, neću sad da govorim ime čoveka koji je navodno bio zadužen da me ubije, koji je za to plaćen, i onda su oni rekli da moram hitno da idem iz Beograda, da mi neće reći lokaciju na kojoj će biti, ali da redakciji kažem da ja idem na seminar. I on se ja došao na posao i rekla, zato što ja idem sad na seminar, a tada radimo prvi serijal, to ne čuveni serijal, Prevara veka, kako se već zvala, Pljačka u Kolubari. Ja to radim sa novim novinarima i oni sad očekuju moju pomoć, naravno, jer prvi put rade insajder i ja u tom trenutku dolazim i kažem, zato što ja neću biti sad tu neko vreme, idem na seminar. I oni su me pogledali, prilike, jesi ti normalno, kakav seminar? Iako što, ma dobro, nije važno, i to je stvarno bio trenutak gde mi se onako sve mi je bilo grozno i odlazimo u taj kafić ispred 92-ke tadašnje, koji nije mali kafić, ima ispred i baštu, i sad ja sedim sa novinarima iz redakcije, mi ustaje ceo kafić, cela bašta, kao Miša, producent koji tad radi sa mnom, kaže, moguće da su ovi svi ljudi ovde sa tobom, i onda smo mi tražili preko Verana da zvanično proveri šta se dešava i onda je on dobio informaciju da je 70 ljudi u pratnji, da to tako mora, da ne treba da obraćam pažnju na to. Mislim, to je jedan užasan period, realno užasan. Mislim, lagala bih sad kad bih rekla, to je bilo ništa, ne. I to je bio trenutak gde sam možda pomislila, možda stvarno se nešto dešava. Ali dobro, i to je prošlo, eto. Niko me nije ubio. A kako se ne obraća pažnja? Na te ljude? Da. Pa nikako, kako da. Da, ja sam, tog dana kad oni mene kao sklanjaju iz Beograda se dešava, mislim, sad ovo ko gleda misleće da to je da stvarno se graniči sa fikcijom. Mi smo, idemo autoputem i oni odjednom kreću da javljaju Motorolama, ne znam, BMW, taj nas prati, juri, ja uzimam telefon i snimam sa zadnjeg sedišta taj BMW koji nas juri. Sad ovo dvojice iz obezbeđenja koji su napred sede, spilfotono, ti to snimaš? Ti kažem, pa naravno, moram da imam dokaz da je to stvarno tako. I ne postoji moguće da se ne obraća pažnje. To je prosto jedan život koji je u nenormalnim okolnostima. Znači, do te mere da sad ja ne smijem da izađem iz stana da bacim đubre ispred zgrade. Znači, prosto mora neko da dođe. Pričamo o periodu koji je bio tada. Naravno, to je sve negde prošlo. Nikada svi ti ljudi koji su po zvaničnim službenim beleškama MUP-a Srbije, koje su zavedene, a koji su navodili kao pretnja meni, nikada ne su uhapšeni. Zašto? Pa ne znam.
Prosto nisu imali dokaze. Trebalo je valjda neko da pokuša da me ubije da bi bio uhapšen. Operativna saznanja nisu bila dovoljan dokaz, kako su oni tada objašnjavali. Jer meni nije bilo normalno da stvarno postoje nekakva saznanja da neko hoće da ubije i da zapravo ta osoba koja je potencijalna žrtva mora da živi kao u zatvoru dok se taj neko šetka slobodno. Pa je to bilo jedno od objašnjenja. Ali meni se čini da si se ti malo neodgovorno ponašala i da si bila teška za pratnju. I u onoj tvojoj knjizi Pa da, ta knjiga nije nastala zato što sam ja želala da budem, da pišem, nego zato što je to stvarno bio jedan težak period za sve nas i na B92 i za mene lično, i oni su svi nekako želeli da me zaštite, u smislu, to jeste jedna trauma koja ostaje. Mislim, vi imate normalan život, ja do tog trenutka, dok nisam dobila obezbeđenje, ja normalno vozim svoja kola, dolazim u 2-3 sata noću, parkiram se ispred zgrade, nemam uopšte u glavi, sad ja tu treba nešto obraćam pažnju, da li me neko prati ili me ne prati. Sad to više nije isto, znači posle života sa obezbeđenjem i tekako obraćam pažnju na, evo kad sam došla ovde, prosto sam pogledala ko se sedi u publici, ali dobro, to ostaje kao neka vrsta da više nikad ništa nije isto i stvarno nije. Oni su to me rekli, znači kad su me pozvali na sastanak u MUP Srbije tog nekog decembra 2009. godine, posle emisije o huliganima, i ja nisam išla sama, nikad ne idem sama na sastanke, uvijek ide producent emisije Miša sa mnom. To mi je prosto negde pravilo, i ja kad sam otišla na taj sastanak, oni su meni stvarno rekli, od danas više ništa neće biti isto. I ja sam mislila, ovi su odlepili, šta neće točno biti isto, pohapsiće huligane. Ali stvarno, više ništa, nikad nije bilo isto, ni danas, u smislu mog opreza. Ali, do tog trenutka ja živim potpuno normalno. Odjednom se sve to menja, dolaze, stavljaju nekakve zavese na prozore redakcije, znači potpuno ludilo, i onda je redakcija, znači ljudi koji su sa mnom radili su imali potrebu da na neki način me zaštite dodatno, i njima je to sve bilo strašno, i tako je nastala ideja, tako što je Venan Matić rekao, posle 10. službene beleške, o koje ne smemo ništa javno da kažemo, njega zovu i predaju mu te službene beleške i kao, otprilike treba onda me, Veran Matić, za oni koji ne znaju, tada glavni odgovorni urednik televizije B92 i vlasnik. Ja sam zaposlena tada na B92. I on je trebalo otprilike da me upozori, da ja shvatim ozbiljno te pretnje, i onda su njemu dostavljali te službene beleške da bi se on uverio da je stvarno tako. Jer meni nikako nije to dopiralo do mozga da sam ja bezbednosno ugrožena. I onda je Veran u jednom trenutku i sam shvatio. Sam rekla, šta je da radimo mi sa ovim? Znači, ja sad čitam ime nekog čoveka koji hoće da me ubije već 10. po redu. Šta da radimo sad sa ovim? Kao, mi sad ćutimo i ja pristajem da mene sklanjaju iz Beograda. To tako ne može. I on kaže, ajde ti sad sve to lepo piši, jer ovo stvarno mora da ostane kao jedno svedočanstvo istorijsko, ali stvarno šta se desilo jednom novinaru u Srbiji. I tako sam ja počela da pišem. Dakle, nisam imala ideju sad da počnem da pišem knjige u ilegali nekoj, nego prosto se to desilo. I tu smo mi objavili te službene beleške, nismo sve, ali smo neke objavili. Posle te knjige mene je tužio Luka Bojović, koji se pominje u jednoj od tih beleški, MUP-a Srbije, ne pominjem ga ja. Nije tužio MUP Srbije, tužio je mene. U tužbi je pisalo da, čak i da je to tačno, ja sam otkrila službenu tajnu i tužio me zbog toga. I tražio neku smešnu odštetu, sad, ko kad bi vam sad rekla 2000 dinara, znači nije bila poenta u naplati bilo čega, nego eto, više je bila neka poruka. Tako da je to jedina posledica knjige, a mi smo negde verovali da kad se sve objavi javno, da će to sad, da ne znam, se podigne profesija cela, da će država da reaguje, da će nešto se promeni. Ne, prosto se desilo to, ništa posebno, ja sam nastavila da imam obezbeđenje, više puta sam tražila tada da mi se ukine, posebno što u situacijama kada vi objavite nešto, a 2015. na primer, smo mi radili neku emisiju, nebitno je, upravni odbori klubova, pa je sad kao tadašnja vlast, dok je bila opozicija, obećala da više neće biti političar u upravnim klubovima, mislim, bezazlena emisija koja se čak nije ni zvala Insajd, nego se zvala Reporter. I tad su krenule ta kampanja nenormalna preko Informera i Pinka,
šta će njoj obezbeđenje, o tome pričaju Nebojša Čović i ne znam Vučović, po ceo dan su na Pinku, moja slika je ovako, samo što je tada u kontekstu kao da sam kriminalac i šta će njoj obezbeđenje i tako dalje. I onda se stalno, kad god nešto objavimo, bila je priča po tabloidima i televizijama sa nacionalnom frekvencijom, koje to zloupotrebljavaju, šta će njoj obezbeđenje. Kao da sam ga ja sama tražila i dobila, kao da to nije država odlučila i kao da nisam više puta tražila, mi se to ukine. I svaki put kad sam tražila zvanično mi se ukine obezbeđenje, jer mi već nije bilo normalno, to su prolazile godine, obrazloženje je bilo, mi možemo da ukinemo, ali ti ćeš svakako imati tajnu pratnju za koju nećeš znati, to je onda mnogo gore i to je mnogo skuplje za MUP. I to je tako trajalo i trajalo i na kraju se rešilo tako što mi snosimo sve troškove i nebitno. U svakom slučaju sam bezbedna. A reci mi, kako si ti to lično doživela kad su ti saopštili? Da će imati obezbeđenje? Da, je to bio šok, neverica, nema veze. Kad nije mi bilo, nema, ja to ja ništa nisam verovala. Kad si shvatila da je verovala, to dosta ozbiljno? Pa odmah sam shvatila, zato što su oni meni, ja sam došla svojim kolima na sastanak u MUP, oni su rekli vaša kola ostaju ovde. Ja sam pitala kako to mislite, ostaju. Pa kao danas ne idete više vašim kolima, evo može kolega da ih vrati i to je bilo to. Ja više nikad nisam sela u svoje kola, mislim sad posljednje vreme jesam. Ali to, prosto, vi se od tog trenutka, neko je odlučio da vi budete u zatvoru. E sad, s druge strane, vrlo je nepošteno da sad ja kažem, država je to tada namerno uradila. Mislim, logično je da ako nekom novinaru prete, da će država da uradi sve da zaštiti tog nekog, ne zato što ga voli, nego zato što je veliki minus za državu da se nešto desi tom novinaru u zemlji koja je već bilo ubijenih novinara. I ja verujem negde i dalje da su oni imali nameru da spreče da se nešto desi. Ali to je predugo trajalo. I to je ono što ni dan danas mi ne znamo. Prvo je bilo prete huligani, a onda je bilo da, ne znam, razni biznismeni, pa razne interesne grupe, pa svi oni kojima smo se bavili, pa se sad napravila takva atmosfera. Udruženje. Da. A recimo zanimljivo je da meni se nikad ništa nije desilo na ulici, recimo. Da mi neko priđe i mi kaže nešto loše. Ne smije niko da te priđe. Ma nije tačno. Ocenjujete kao arogantno. Stvarno? Pa da. Kome ocenjuje kao arogantno? Ocenjuju koje smo pitali. Pitamo ljude, ja sam arogant. Evo, kažu nisi. Pa, suviše si ozbiljna i verovatno daješ taj pravi što... Pa dobro, ozbiljna sam kad radim emisije, ali ovako... Pa to je tvoja slika. Dobro. A zašto toliko izbegavaš medije? Mi smo se dogovarali jedno 6-7 meseci za ovaj razgovor. Iskreno ti kažem, ušte ne što radim ja sad ovde. Ali ja ne da ne volim da se pojavljujem. To je sad vjerojatno ljudima čudno, jeste mi posao. Ali ja sam, ako se sećate i ako su ljudi pratili, mislim da smo mi uveli novi format serijala, tako što kad radim intervju s nekim, ja se uopšte ne vidim, samo se čuje moj glas. Pitanja se čuju. Mislim što stvarno nije normalno na televiziji da se čuje neko, ali da se ne vidi. Jednostavno je smara to sve, evo, stvarno to. Ali malo si kontradiktorna, baviš se tim poslom koji zahteva javno pojavljivanje, izbegavaš to. Ja volim da budem iza kamere i volim da otkrivam, istražujem i tako i prosto evo i sad imamo i našu televiziju, sad više ne radim na televiziji nego smo sad napravili televiziju, ali ja i dalje, mislim, prosto ne želim da se ja pojavljam, nekako mi je bitno da se mladi novinari, moje kolege, svi oni koji prave taj, mislim, koji doprinose radu i uopšte imidžu insajdera, nisam ja to sama uradila, mislim, u prvih nekoliko godina jeste. Ali, kako da vam kažem, to je jedan, znate sami, na televiziji postoji čitav tim ljudi koji mora da radi na nekom proizvodu da bi to bilo tako kako jest. Tako da smatram da to uopšte nije samo moje i ne volim to. Mislim, ne volim da se slikam. Znači, ovo je posebna čast. Pa jeste, ali dalje ne znam kako se desilo. Stvarno, ajde mi već bilo neprijatno. Da zbog ne prezimena, zbog pošto imamo isto. E pa da, ubedio si me da smo rođaci. Da, rođaci da neki dalji, okay. Tako da... Tako da, da, ne volim, prosto izbegavam da se pojavim. U stvari, mislim da ono što imam da kažem, kažem kroz program koji mi pravimo. I sad kao da se ja pojavljam u nekoj ulozi analitičara, da nešto, ne znam šta, više tumačim i pričam, to nikad nismo. Eto, inače ne rade novinar Insider, to nam je pravilo. Imamo jako strog pravilnik. Ko je pisao? Ja. Sa advokatima. Znači, dobro te ocenjuju kao strogu. Pa nije strogo, prosto moraju da se znaju neka pravila. Znači, koje si ti propisala? No, jeste, ali sam u pravu, zato što i to uvek. Da. Pošto si ti propisala. Pa ne, nije, nego, ali evo realno.
Znači, kakvi smo mi odgovorni, profesionalni i objektivni novinari ako ćemo mi da komentarišemo političku situaciju, da imamo svoje mišljenje kao analitičari, da to iznosimo po društvenim mrežama, da gostujemo po emisijama i tako dalje, sad mi je bilo mnogo važno. Kada imamo sav prostor ovog sveta da uradimo sve što smatramo da je sporno, znači niko nam to ne brani. I negde naše pravilo, ok, nervira nas ovo, mislimo da je ovo pogrešno, ali daj da uradimo to tematski, mi to uradimo i mislim da je to ono što je bitno građanima. Šta ih briga, šta ja mislim? Tačno, mislim, pošto ih to ne treba da ih zanima. Šta je moje mišljenje o nečemu? O profesiji i novinarstvu da, ali sad šta baš ja mislim o političkoj situaciji, nebitno. Neke tvoje kolege se baš ne bi složile sa tim. Pa ja mislim da je to njihov veliki minus. Mislim, i to sam rekla više puta javno i meni je to potpuno neprihvatljivo. A stvarno ne mislim samo ja tako. Svi mi koji radimo u Insideru, ne misle i oni zato što rade sa mnom, nego prosto im je to normalno. Kao što je kod nas, recimo, mi smo možda i jedna od retkih redakcija u kojoj je se ne ide na protest. Prosto novinar ne može ide na protest. Kakav god je protest u pitanju, opozicija, vlast, nebitno je, mi ne idemo. Idemo da pratimo događaj. Ali kao učesnici protesta ne, zato što ti gubiš relevantnost. Kako ćeš ti sutra postaviš pitanje Aleksandru Vučiću o tome zašto prebrojava građane, ako su tebe slikali da si ti učesnik protesta? Nemaš težinu više tu isto. Prosto je to negde i po meni jedino ispravno. A otkud ti u novinarstvu? Pa dobro, ja sam od uvek tako. Jesi to odmaštala da budeš kad si... Pa maštala sam budem detektiv. Detektiv? Kad sam bila mala. Pa dobro, da. Bila si štićena lice, detektivi su te štitili. Da, strašno. Jesi naučila? Samo još jedno pitanje vezano za ovo. To me interesuje, jesi, kaže da si videla, bila si, što kažu, svedok, svojim očima si videla taj BMW ko te pratio. Jesi videla još neki put nekoga... Videla sam, da, pa čekao nas je neki skapuljač u podrumu zgrade u koju ulazimo, pa su njega, da, to je bio spektakl, pa njega su krenuli da privode, jer su mu rekli da stane, on nije htio da stane, stvarno ima i masku i kapuljaču, i sad oni moraju da rade šta rade, a ja sam na sve to počela da histe, izašla sam iz kola i rekla, nemate prava to da radite, ugrožavate ljudska prava. Branila si asasina. Branila sam nekog ko ne znam ušte ko je. Onda su oni mene odvukli do stana i onda su došli besni i rekli ovo si sad uradila nikad više. Onda sam imala incident u kafiću gde mi sedimo na sastanku, ja sa novinarima ispred B92. Tu sedi neka grupa navijača, huligana, nemam pojma ko su, i navijaju. Gledaju utakmicu u sred kafića i navijaju. I ja više ne čujem ni sebe. I jednom trenutku, pritom ne obraćam pažnju na to da su tu i ljudi iz obezbeđenja. Ja se dalje ponašam kao da sam potpuno sama i jednom trenutku viknem, nije vam ovo stadion, izađite iz kafića pa urlajte tamo. I oni se dvojica se okreću ovako ka meni, jedan ustaje, kreće i onda su ovi iz obezbeđenja ga izveli napolje i kao nekako su rešili situaciju na fin način. Ali pravila sam incidente. Mislim, prosto ja ne... A to je vrlo neodgovorno. Pa nije to neodgovorno. Kako to nije? Pa nije. Mislim, da, verovatno izgleda tako. A jeste, nemam... neodgovorno, umjesto ali da, prema da im pomažeš, ovi koji te štite, umjesto da im pomažeš, ti im odmažeš. Pa dobro, ja u tom trenutku prosto, ja ne podnosim nepravdu, kako bih rekla. Meni je sve to jedna nepravda. Nepravda mi je da ti hapsiš nekoga koji u podrumu, a ne znaš ko je, kako sad. Ok, s njihove strane, s njihovog ugla, to sad izgleda, nešto što je njihov neće posao. Da stane, ne znaju ko je, da li ima pištolj ili nema i šta će da se desi. Ali meni je to sve, mislim, ja sam novinar od 96. godine. Preživjeli smo i pendreke i nemam pojma šta se od tih istih policajaca po demonstracijama i kao novinar i sve ostalo. Inače, to je jedno moje zanimljivo iskustvo još 97. godine kad sam počela da radim. Pa, tad su bile demonstracije, sam počela se bavim novinarstvom na tvoje pitanje, tamo ne da odgovorim. Uvek me zanimalo stvarno, ja sam, moj tata, na primjer, je uvek govorio mora da postoji opšta kultura i onda mi je kupovao, terao me, nije me terao, nego kao kupi Politiku i sad nemoj da čitaš samo onaj strip ili zabavnik šta je već bilo, nego čitaš i novine. To se sve dešava u tom nekom periodu, tinejdžeri i ne znam šta, onda ja čitam novine. Isto kao što ima ideju da sa 18 godina treba se položi vozački, nema veze da ćeš voziti, to je opšta kultura i tako. I ja sam stvarno bila, jako sam pratila sve što se dešava. I naravno protesti kad su počeli, ja sam radio B92 slušala obsesivno sa nekom antenom koja se čuje se radio samo u kuhinji i Bojanu Lekić koja ta novinarska imena stvarno radio B92 ti se sigurno sećaš, tad ima ozbiljna novinarska imena
koje su ovaj, radili ta, tu i meni je to bilo, tako sam oduševljeno to slušala i u jednom trenutku pročitam u nekim novinama da Bojana Lekić i Slaviša Lekić, sada pokojni, otvaraju školu novinarstva i to se desilo tad i nikad više, 96. godine, iz te škole koja je bila 96. 97. da, dva puta je održana zapravo, su sada i ne znam, ja, Miloš Milić, Danica Ilić koja je radila na BBC-u, Dejan Radović koji je sada na BBC-u, svi su oni nekada, mislim, mi smo počeli tako i onda smo svi završili na Radiju B92, jako puno imena ima sada dobrih novinara koji su prošli tu školu i ja sam naravno, nisam razmišljala ako idem odmah da se prijavim i bio je jako težak test iz opšte kulture i ja sam to uradila savršeno, iako sam bila klinka, znači koliko sam ja tada imala godina. Znala sam sve i Sanu i Deda Avram, sećam se koju šta su se pitanja, što su mnogi kao omašili, nebitno je. I posle teže, mi smo imali kao pravo u toj školi da biramo gde ćemo na praksu, da li bila je opcija televizija Studio B ili Radio BS2. I ja sam izabrala televiziju zato što ne volim radio, iako nisam znala šta, kako izgleda rad na radio, ali dobro, to pripisujem svojim godinama. I onda se u tom periodu dešavaju se i oni protesti, a ja kao radim na praksi, sam na Studiju B mesec dana ili tri meseca, ne sjećam se koliko je trebalo da bude. I sve me to jako nervira i u jednom trenutku me zove Bojana Lekić, koja je tada i urednik na Radiju B92 i kaže, e, mogla bi ti da pređeš kod nas? I ja kažem, ma neću da radim na radiju. Ona kaže, dobra, Brankica, ajde, stvarno dođi na radiju, trebaju nam mladi ljudi. I tako ja dođem na Radiju B92, dakle više nikad ne odem. Mislim, potpuno se zaljubim u radiju i sve to što se dešavalo. I jedan od mojih prvih zadataka je bio idem na protest. Ja oduševljena idem na protest i nosim, tad se nosio onaj kao kasetofon Sony Pro, mali mikrofon. I na Terazijama počinje, ne, na početku Knez Mihajlova u stvari, počinje, kako su one žardinjere onako ima sa strane, počinje jednom trčanje, svi ja se oko okrećem, kao vidim policajci s pendrecima, ljudi beže i ja kao, pošto imam mikrofon, videće oni da sam ja novinar i tad dobijem takav pendrek po leđima, toliko, znači kao u crtenim filmovima, ako mi se zavrti u glavi, sednem na onu žardinjeru, vratim se u redakciju. Aleksandar Vasović koji danas radi kao izveštač za AP ili AFP, sad ću pomešati za koju radi ovaj medij, on tada u redakciji, oni mi pogledaju, meni leđa plava potpuno. I kao, ne možeš ti sad više, oni uplašeni, ja klinka tek počela da radim. Ne, idem ja, vraćam se ja na ulicu, idem ja sutradan i on mi stavlja pancir. Znači, da, to možda bolje da on to ispriča kako je izgledalo. Si bila ponosna sa pancir? Ne, on kaže, moraš da nosiš pancir, ali pošto si ti mala, onda mi izvadi jednu onu ploču, ne možeš kao da ideš više, tako ti ne znaš da se čuvaš. I stavim, pancir teži od mene u tom trenutku i lupi me po leđima kao, ja sad kad te neko lupi nećeš ništa više osjetiti, ja malo ne padnem preko stola, ali sve to ništa, ja nisam odustala, idem ja i dalje na proteste. Tako je zapravo počela ta ljubav prema novinarstvu, kad osjetite da radite nešto što je važno. Drugo, tada su građani stvarno obožavali Radio B92, svu tu podršku koju smo mi dobijali, bila je fora kao nosiš majicu sa znakom Radio B92, to tad ne sme, a mi smo hrabri pa nosimo. Tad sam živjela na Obrilićevom vencu u iznajmljenom stanu sa koleginicom. Kao odlučimo mi da nam bude blizu posla i sad ćemo mi da iznajmimo stan. Pritom smo obi iz Beograda, mislim i moj tata, pošto sam ja živjela s tatom i njeni roditelji, su fazom da li ste normalne, mislim, što ćete, što sad videte od svojih kuća da biste živjeli u gradu, ali to, na Obrilićevom vencu u toj zgradi žive sve debeoci. I sad kad se rešava 5. oktobar, mi smo lepili one nalepnice zatvoreno zbog krađe. Sad mi uđemo u lift i zalepimo, izađemo negde, vraćamo se, to je sve prelepljeno i izbrisano i tako smo se kao stalno takmičili ko će tu šta da uradi, ali to je stvarno bila neka druga vremena. I sad, ja to pričam i novinarima iz redakcije. Ni tada nisam mislila da treba da budemo učesnici protesta, ali kako da kažem, desilo se da smo bili. Mislim, bili smo i kao novinari učesnici protesta i to je jedan period kojom sam ja jako puno naučila i kao novinar koji radi na terenu i sve to. Mislim, kasnije dolazi istraživačko novinarstvo i sve ostalo. Da, i onda se osniva televizija BDS2. Ja naravno mrzim televiziju BDS2 i svi mi koji smo tada radili na radiju ne možemo da smislimo uopšte ideju da Veran Matić se odriče radija i pravi televiziju. Selimo se u novu zgradu, odjednom to postoje neke kartice, pritom smo mi radili u vrlo nenormalnim uslovima kao Radio BDS2. Prvo u jednoj maloj prostoriji u Domu omladine,
gde su bile neke zavese, znači, koje nikad nisu oprene, ja mislim, i to je tako, tako navučeno, svi puše, tad je svuda bilo dozvoljeno pušenje, je mala prostora i 20 ljudi, i bukvalno nekoliko računara, ali to je tako neka dobra atmosfera zapravo bila, odatle smo se preselili kad su nas zatvorili. Imali smo nekoliko lokacije, sad kad su nas zatvorili prvi put, u stvari, kad je počelo bombardovanje, onda su nam samo javili idete na lokaciju A. Mi smo znali da je lokacija A, na primer, Svetozara Markovića, pa smo tamo imali neki prostor. Bukvalno smo imali mikrofon koji se pravio, pokojni Robert Klein je to sve izveo, lepljen selotepom, idemo u program. Znači, potpuno onako, super jedan period koji, stvarno, meni je sad žao svih ovih mladih generacija što možda nisu prošli taj jedan period kada vi naučite da se borite i da budete hrabri i da nekako imate svoj stav bez obzira na to šta drugi misle. I onda smo mi i Svetozar Marković, ne znam, tako smo se šetkali. U svakom slučaju jednom dobijemo zgradu na Novom Beogradu, gde sad sve to tako fancy. Mi smo navikli da radimo u drugačijim uslovima i sad ekipa sa radija neće da se seli. Naprimjer, Svetozara Markovića, Veran dolazi da nam objasni da ćemo mi dalje biti ista firma. Ne, mi nećemo da čujemo za to. I onda ja sam bila tad urednik. Tad sam već avanzovala urednika radija. To je ne radija, nego dnevnika. Najvažnije emisije na radiju B2 centralni dnevnik. I oni meni... znači, emisija Insider uopšte nije moja emisija od samog početka. Evo, sad sam počela pričam kao da... otišla sam široko mnogo. Ali, suština priče je, od 2003. počinje emisija Insider na televiziji B2. Radi je Miša Vesić. To je polusatna emisija koja ide svake nedelje pola sata reportažno. I meni tada ponude kao nekome ko radi, radio puno, ja sam radila jako puno reportaža za radijskih reportaža, da pomognem kolegi da radimo tu emisiju. Tako sam ja počela da radim zapravo Insider, ali dalje besna, mrzim televiziju, neću da radim na televiziji, ali ću da mu pomognem. I ja paralelno radim, njemu pomažem oko te polusatne emisije jednom nedeljno i radim svoje uredničke smene na radiju, ali sad smo već svi u jednoj redakciji, jednoj zgradi. I u tom periodu, mislim, jako puno smo, mi smo imali tu privilegiju kao novinari Radija B2 da smo mogli da odlazimo na razna ta usavršavanja, istraživačko novinarstvo. Bukvalno je to nam je jako puno značilo. Ja sam se javljala da idem na svako to. Ili su dolazili ovdje, ili smo mi išli, ali mene to sve zanimalo. I sa jednog od tih 2004. se ja vraćam i kažem, pišem mail Veranu Matiću i Sandi Savić. A da, u tom trenutku Miša Vesić ne radi više Insajdera, on postoji urednik informativne redakcije, oni ne znaju šta će sa tom emisijom koja je polusatna i koja ide tako jednom nedeljno i oni meni kažu, evo, možeš ti to da preuzmeš. A ja, pošto sam se vratila iz te jedne škole istraživačko na BBC-eve, ja njema pišem vrlo ozbiljan mail, koji imam i danas sačuvan, njemu i Sandi Savić, tadašnji urednici, da ja hoću to da radim, ako će to biti istraživačka dokumentarna emisija koja će trajati sat vremena i da ide kad ima materijala, a ne da ide svake nedelje. I ako me puste to da radim, da ja garantujem da će to biti najgledanija emisija za 3 mjeseca. I oni kažu, važno. To je malo, pa, malo vrlo samopouzdano. Da, imam tu osobinu vrlo. Ali oni u tom trenutku, pošto stvarno ja još uvek spadam u mlađe novinare, njima je u tom trenutku bitno samo da se reše, da neko preuzme taj Insajder i oni kažu, dobro, okej, kao. Mašta je o tome, ali dobro, nije važno. Mi, Miša tada, koji je, ali to je stvarno kad volite svoj posao, znači mi smo radili paralelno i na radiju i spremali taj Insajder. Prvi serijal Insajder, Rukopisine gore, koji je napravio haos. Znači on postaje istog trenutka najgledanija emisija na 92. To recimo nisam očekivala, čak i moje očekivanja su bila, znači očekivala sam da će biti u nekom trenutku, ali ne tako. E sad, šta se dešava? Mi radimo serijal o tajnoj službi, ubistvu premijera i svemu što je prethodilo ubistvu premijera i, znači, prethodilo i svemu što se desilo posle. I mi to radimo paralelno sa našim osnovnim poslom tada na radiju B2 i na televiziji B2. Miša tada je intake urednik, na primjer, ma šta to značilo. Ali mi nekako počinjemo zajedno da radimo, idemo zajedno na sastanke. Od tog trenutka mi zapravo zajedno svih ovih godina radimo. I mene pita Sando u jednom trenutku kao, šta vam je tema? Ja kažem, pa znaš šta, to će biti 4 emisije po sat vremena, ja već snimila gomilu sagovornika.
I ovaj, mislim, to je više o tajnoj službi. Kažu, ma šta, kakva tajna služba? Kao, okej, okay, ajde, radite, nebitno. U prvoj emisiji oni uopšte ne pogledaju pre nego što je emitovana. Prva emisija izazove baš onako brojne reakcije. Tada nisu postale društvene mreže, ali su se upalili telefoni, mailovi stižu, stiže rating gledanosti, pošto su dobili svakog dana na DS2-ci. Poslednje minuti emisije najgledanije, znači ona je krenula sa nekim malim ratingom, tako, druga emisija je još gledanija. E, onda oni već počinju da gledaju šta im se dešava na programu, pa gledaju emisiju pre emitovanja, pa mi onda daju advokatski tim koji će raditi sa mnom, ja tu ih optužim da mi je to uvođenje cenzure, da ja ne može advokatski tim, ja radim to sama. Sad kad se setim šta sam ja sve zapravo pravila u Matiću, sad, bi sebe sad ja to otpustila, ne bih dozvolila. Jer bi ne. Sebe otpustila da si na njihovo mesto. To sam mu već rekla. Ali najbolje kad sam otišla za dvojke, kao opet sam uvereno, idem ja pravim produkciju. I kažem novinarima koji su tada radili sa mnom, ja ću da odem, a vi nemojte da idete. Mislim, ako budem uspela nešto napravim, okej. Okay. Mislim, ne znam što, da li ćete imati platu, ja prosto želim da napravim nešto. Eto, pravit ću sajt i produkciju, oni kao okej, okay, međutim svi daju otkazi, kao koliko nas je tad bilo, i svi mi odemo. Sa 92-ke, ali sam onda zvala posle 3 meseca, bilo sam zvala, ali mogu ja da se vratim? Kao nije baš lako napraviti nešto svoje. I onda to je sad već postala anegdota. Ali jesam, pravila sam im realno haos. Emisija Inside je stvarno postala najgledanija u tom periodu. Znači, bavili smo se temama kojima se drugi tad nisu bavili i to je ono što su ljudi želeli da vide i da gledaju. I eto, to je tako nekako počelo. I posle toga je bilo još 1000 serijala, ne znam, nijakoliko više od sad već 400 emisija istraživačko-dokumentarnih smo uradili. Meni se čini nekako da je na B92 bila neka podela između ovih prvoboraca koji su zadržavali, ovo što ti pričaš sada, tu jedan hardcore televizije. Protiv televizije. A ja sam protiv, bila protiv, protiv ja nekog... sam bila predvodnik toga, da. Da, ali to je bilo i neko to je... Neko bi rekao da nisam dosledna. Ali dobro, posao stvarno zavolala pa da ne, radim. Pa ne, teška da. Si za saradnju. Ja mogu samo da zamislim kako je bilo Veranu koje je pokušavao da transformiše B92 iz... Miloševićevog vremena u televiziju koja pa bi bila... Pa nije mu bilo lako, to je činjenica. Mislim, ja sam tad kao novinar B92 dala izjavu za Kurir, na primer, ne znam, za neki tako list, da je skandal što veliki brat ide na B92, pa me onda Veran pozvao i rekao da li bi se jednom konsultovala pre nego što daš. Ja kažem, ali to je moje pravo, moje mišljenje da ja kažem šta ima. Ako tvojca zaposleni kaže isto tako, moje pravo da ja kažem... Pa nije okej. Okay. Je ti teško da priznaš, je ti teško da priznaš da se izviniš za grešku, ili? Ne, ja se izvinjam kad pogrešim. Stalno se izvinjaš? Ne, stalno. Retko grešim, ali kad pogrešim... Ne, prosto iz moje perspektive tada ja nisam razumela zašto on to radi. I pritom smo mi išli njemu i mahali rejtingom svaki put kad stigne rejting, Inside je gledanje od velikog brata. I zašto ide veliki brat? I onda, mislim, naravno da je morao da napravi neku vrstu programa koja će donositi novac, jer je već odlučio da ima, mislim... Da nije bilo Verana Matić i tog uredničkog tima tada, Insider stvarno ne bi postojao. Mislim, to je prosto činjenica. I ja sam to rekla više puta, jer ta podrška koja je vama neophodna od urednika, u trenutku kada svi napadaju, kada vi radite neku temu koja stvarno treba da otkrije nešto što je bila tajna, neophodna i jaka, i baš je potrebna ta podrška urednika, i on stvarno za to imao, uvek imao razumevanja, iako smo se mi svađali milion puta, recimo, kad mu je problem, ne, mi smo njega, ja sam njega čak i lagala da je već imam sve prikupljeno i da to mora da ide, jer sam znala, na primjer, da će neka tema biti sporna, pošto mi, na primjer, imamo reklame od NIS-a, mogu da zamislim koliki su to budžeti, a mi radimo serijal baš o NIS-u. I onda ja, da ne bi rekla, mi to pripremamo, ja kažem, slušaj, Verane, ja imam spektakl, znači, sve već dokazano, ovo mora da ide. Onda on kaže, pa šta ti je tu novo? I onda ja odlepim. Kako to misliš šta mi je novo? Sve je novo, znači. Nego sad bolje kaže, neću to da pustim. Onda on kaže, ma daj bre, ko ti je rekao da neću to vremena? Da mi praviš dramu, idi i radi to. I tako. A mi tek tamo počnemo da prikupljamo dokaz. Ali mi je bilo bitno kao to zeleno svetlo. Tako da, a on je imao opet drugu taktiku. Kod god ga pozove, on kaže, ma ne mogu ja njoj ništa. Ona je potpuno van kontrole bilo kakve. I svima su pri jedno vreme... I ti si uspešno gradila takav imidž. Da, jasno. Eto, zato imam takav imidž. Prosto ona je takva i kao, ne možemo je ništa, a to uopšte nije bilo tačno. Mislim, to im je bio izgovor. A ljudi te doživljavaju, kad smo ih pitali, recimo, kako bi životinja bila, vrlo jedna interesantna kombinacija ajkule i lava. A što je tu, evo, ti si stručnjak, molite mi kažeš šta to znači. To znači... Meni te životinje zazivaju strah samo. Predatorski.
Znači, dobro, to si predator, da si agresivna. Strašno. Strašno. I ovaj, pošto sam znala za to Ajkula Lavi, ja jutros pričam, prema što sam krenula na posao, jo, ne mogu da verujem, znači, uspjela sam da izvučem da me doživljavaju kao Ajkulu i Lava. Kome pričaš? Pričam ćerke svoje, ne znam sad već, puno nam je kuća bila nešto jutros. I ovaj, ja kažem sad kao životinja, ja sam kao životinja, ali sad meni to tako zvučalo strašno, Lavi, Ajkula, ja to nisam. A on ima 9 godina i kaže, ja mogu ja da kažem koja si ti životinja, kažem ja, ajde da kažeš. Kažem, pa ti si ovako jedan meda, imaš malu praseću glavu, a u kući si maca. I ja kažem, jo, molim ti, izađi, napusti prostoriju, stvarno. Baka prase, da, nisi bila. Ne, ali eto, ja sam njoj kombinacija te tri životinje. Znači, mekana si. Ne znam, to glava od prase, to me najviše zabrinulo. Kao, ajde meda, pošto volim meda, to mi je kao, okej, okay, maca. Nisam stroga, realno nisam. Vraćamo se na to istraživačko novinarstvo po čemu si ti najpoznatija. I sada, kod nas vlada ta... Da to ne postoji. Fama o tome. Imamo silne američke filmove koji se baziraju često i na realnim stvarima, tipa Watergate afera. Ovaj, onda ima jedan sjajni film sa Meryl Streep i Tom Hanksom, Doušnik, ne znam, si gledala isto tako, gde stvarno se propagira i podržava ta jedna nezavisna štampa, gde je štampa zadužena za otkrivanje tih afera koje kasnije mogu da i trebaju da dovedu do određenih političkih promjena, gde se otkriva i korupcija i kriminal i razne te stvari. Kakva je situacija kod nas? Pa, kod nas, evo sad ja kad podvučem na primjer crtu u ovom trenutku, šta smo mi sve otkrili, šta smo mi sve uradili i ljudima je uglavnom utisak da se ništa ne desi posle toga. U smislu kao, eto, šta sad vedeš? Desi se, dobiješ obezbeđenje. To je posle jednog serijala, smo mi uradili dosta serijala. Da, desi se, dobiješ obezbeđenje, ali imaju utisak da kao što god da se otkrije, svako čudo 3 dana i to je to, nikog ništa ne zna i muka im je više od svega toga. Međutim, nije baš tako. Mislim, smo mi jedna od retkih emisija u regionu koja je, na primjer, uspjela da dovede do toga da država promeni zakon i da se retroaktivno vrati novac u budžet. Sad pričamo o serijalu Službena zloupotreba, na primjer, koji smo radili 2008. To su sve ovi koji su kupovali u vreme privatizacije, propale fabrike, dolazili tako za smešan novac, dolazili tako do luksuznih lokacija, država im izlazila u susret, menjala urbanističke planove i tako dalje. I oni su tako, znači mi smo ostali bez luksuznog zemljišta u Beogradu, kao građani Beograda, država uskraćena za novac u budžetu, a oni su izgradili umjesto fabrika stanove. Što se i dalje radi? I radnici su ostali bez posla i tako dalje. I to je stvarno bio jedan serijal od 7 emisija, tad su nas napali svi biznismeni i tadašnja vlast. Boris Tadić je tada bio na vlasti i Đilas i ne znam. Dragan Đilas se, na primjer, sve složio sa mnom u intervju, rekao je sve se slažem sa vama o toj računici kad sam ga snimala, a onda su posle, kad je emitovana emisija, oni su rekli ne, to su sve proizvodne procene, mi smo koristili sve zvanične podatke i utvrdili tada da je potencijalno budžet države i grada oštećen za 2,5 milijarde evra, znači 2,5 milijarde evra. I onda koliko je to škola, bolnica i tako dalje, sa tim poklanjanjem zemljišta. I koliko god su oni tada tvrdili da to nije baš tako, oni su vrlo brzo posle tog serijala doneli izmene zakona koje su predviđale da oni koji su tako došli do zemljišta moraju da plate naknadu za zemljište i čime će biti nadoknađen taj novac za koji je uskraćen budžet. Tako je. E, sad je ova vlast ukinula tu konverziju. Znači, taman smo uradili nešto i to je trajalo sad par godina, kako se promenio zakon, počeo da se naplaćuje, znači vraća se novac u budžet. E, sad je Goran Vesić i vlast, oni su mislili da sad ukinu. Džabe ste krećili. Tuko, pa vidjet ćemo. Tako da radit ćemo opet serijal. Ali hoću da kažem, nije baš da nema nikakvog pomoć. Ima, eto, desi se, na primjer, to je za nas bio jedan od većih uspeha. Recimo, tužili smo vladu, 3 vlade Srbije smo tužili, jer i dalje neće da dostave... Znači, izveštaj
komisije za ubistvo premijera Srbije, koji je nastao kao izveštaj, to je nastalo na osnovu svih tih nekih razgovora sa pripadnicima službe i tako dalje. Odavno je doneta pravosnažna presuda, ali sva ta dokumentacija je dalje tajna i to nosi oznaku službena tajna i uopšte neće da skine ni jedna vlada, ni Cvetkovićeva, ni kasnije ne znam koja je bila, ni sada ova vlada. Ne žele da skinu oznaku tajnosti, čime bi se otkrilo na koji način je služba možda umešana u sve to. Tako da smo tu tužili, na primjer, ja verujem da ćemo mi na kraju u Strasburu dobiti to, jer smo sve sad pravne lekove potrošili ovde, tako da je sledeći korak Strasbur i mislim da će to biti jedan od naših uspeha, da će morati da skinu oznaku službene tajne. Sad ne pričamo o tome da bilo je perioda kad se objavi Insider ponedjeljkom, utorkom hapse. Mislim, to je bila čista zloupotreba našeg rada i Veran Matić je jednom trenutku čak otišao, tražio sastanak kod tadašnjeg direktora policije Veljovića i pitao ga što ovo radite. Znači, mi radimo, na primjer, serijal Fudbalska mafija, tražimo sagovornika iz MUP-a, to je sad više ne znam koja godina, a oni kažu, pa ne, nemamo mi ništa oko toga, mi uradimo serijal, emituje se prva epizoda, oni uhapse Džajića, na primjer, emituje se druga, oni uhapse ne znam koga. Znači, namjerno su stvarili takvu sliku javnosti da je Insider zapravo da radi po nalogu policije, što apsolutno nema veze, nikakve veze, znači dodirnih tačaka nismo imali, čak nam nisu dali ni sagovornika. Ali su oni to gledali kako da iskoriste i njima je to bilo lakše. Aha, evo, sad se javnost podigla, svi pričaju o tome, sad taman super je da mi završimo našu istragu. Tako da, to ni ne računam, ali dešavale su se, mislim, optužnice su mnoge nastale posle naših emisija. Optužnica protiv Stanka Subotića Caneta je podignuta posle naše emisije. Optužnica protiv, sad više ni ne znam, tih fudbalskih funkcionera, protiv ovih za šverc mreže. Mislim, bilo je efekta, ali tada je bilo drugačije. Sada, mislim da je utisak da šta god se objavi, nema ništa od toga, zato što ipak je to neki drugačiji period. Znači, tada Insider se emituje na nacionalnoj frekvenciji, ima veliku gledanost i ne samo to, nego drugi mediji, tada Blic, na primer, još par medija, prenose sve što mi objavimo i tako se stvara taj pritisak javnosti. Danas, prosto niko ne prenosi ono što se objavi, nema više ljude, mislim da ni ne interesuje. Kao vide i to je strašno i to je to. I tako vlast postaje nedodirljiva, tako što ih... Mislim, tako mogu da rade što hoće, jer nema reakcije javnosti. Pa ne bi se baš složio da ste nemoćni s obzirom da su sada društvene mreže daleko moćnije oružje, tako da dolazimo umjesto par koncentrisanih medija, imamo da svaki čovjek je sad mediji. Pa dobro, i sa tvitovanjem, retvitovanjem i tako dalje, što je sve opasno, ali opet mogu neke stvari da se kažu, međutim, problem je u tome vi dokažete da je neko učinio neko nepočinstvo. Da, i on kaže delo. Da, i? I nikom ništa, ali dobro, mi imamo tako neke teme od kojih ne odustajemo. Znači, kao na primjer? Na primjer, huligani, oko kojih se meni promenio život, ali to je naša tema od 2000. A oni nikad dalje... nisu jači. Pa oni nisu jači, evo to sad priznaje i država, nikad nisu jači, ali mi stalno insistiramo na tim temama, stalno postavimo to pitanje i stvarno nije jasno. Znači, mi imamo dobre zakone, imamo institucije i prosto se ne radi, znači, sve imamo uslove da se ne desi ovo što se desilo, na primjer, sa grupom Veljka Belivuka. I sada nam pričaju kako je to kriminalni klan jači od nekada zemunskog klana. Pa nismo mi krivi zbog toga. Znači, novinari su ukazivali na Veljka Belivuka, na sve to što se dešavalo, vlast je to ignorisala. I čak je Aleksandar Vučić na naše pitanje šta je problem, zašto se ne obračunaju sa huliganima, on je rekao država nema snage. Na pitanje kako nema snage kad ima zakone, on je rekao pa neophodan je društveni konsenzus. Tako da eto i dalje očigledno nemamo taj društveni konsenzus. Meni se nekako čini da i to pokušavam sada da to napre... Ja prosto mislim da se njih svi plaše, eto. Izvinjam, samo da završim. Sa ne, mislim prosto da se svi plaše. Nikome ne treba sukob sa takvom vrstom, da bukvalno kažem takvom vrstom ljudi. Eto. Ali država mora da bude iznad bilo koje naravno grupe organizovane ljudi. To je... Ali nije. Mislim, nažalost, nije. I mislim da to jeste posao. Zato su neophodni profesionalni mediji. To da li se nešto pročita po društvenim mrežama, šeruju i tako dalje, to je manje bitno.
sad smo videli, nažalost, posle ovih tragedija koliko je važna uloga profesionalnih medija, da su razni mediji zloupotrebljavali i tragediju i sve to što se desilo i, mislim, baš su bili u ulozi lešinara. To je jezivo i to je grozno. I u tom smislu je, mi se zalažemo i kao redakcije, kao Insider televizije, da nam je bilo super da postoji što više profesionalnih medija. Znači, ne gledamo to kao konkurenciju. Mislimo da je to način da se prosto suzbije sve ovo žutilo, tabloidno novinarstvo i sve u što se pretvorilo i društvo i zemlja. Mislim, to me neko mora da kaže, sad je stvarno bilo dosta. A ko je taj? Pa ne znam, ne znam. Jesi razmišljala da se baviš politikom? Ma ne, ma kakve. Ne, ne. Zašto? Ne, to su me čak i pitali mnogi, pa jedino ako baš stvarno poludim, mnogo. Ne, ne interesuje me politika u tom smislu, ali me interesuje da živim u jednoj normalnoj državi i ne znam što i dalje verujem da je to moguće. Mislim, sve manje razloga imam da verujem da je to moguće, pritom mogu stvarno sutra da odem iz zemlje, imam i gde da odem i sa svojim detetom, ne moramo što budemo ovde. Stvarno sam imala i raznih ponuda i da predem na, ne znam, kom univerzitetu i da idem u razne zemlje. Ja sam sve to smatrala da stvarno kada ja odlučim da odem, da onda kao, ok, sad više ništa ne može. Prvo sam jako uporna, drugo mislim da sam već dovoljno negde, po znacima navoda, uništila svoj život, koji više nikad neće biti isti zbog posla kojim se bavim, jer sam stvarno taj posao radila i radim ga najiskrenije. I na najpošteniji mogući način i najiskreniji način i sa zadovoljstvom. I onda sam smatrala da mi dalje kao mediji, kao novinari možemo nešto da uradimo, da doprinesemo, da živimo u boljoj državi i boljem društvu. Dakle, sve to što mi otkrivamo i sve na što ukazujemo, mi to ne radimo zato što smo politički aktivisti ili zato što smo za opoziciju, a protiv vlasti. Ne, nego baš ukazujemo na sistemske probleme, na sve što je pogrešno i verujemo da će neko u ovoj državi da kaže, vidiš ovo stvarno, u pravu su, to bi trebalo da promenimo, ali to se ne dešava. Ali dobro. A to je vrlo brutalna istina da oni koji su na vlasti kažu, kada tako nešto kažeš, to je laž, to nema veze, to je napad na sistem, na sve. A kada isti ti dođu u opoziciju, onda kažu, vidiš kako si u pravu, mi možemo da se borimo to. To je neka hipokrizija kod pa politika. Pa jeste, evo, mi smo imali sad, na primjer, evo, super primjer za to. Znači, mi smo sad, jedan od poslednjih serijala koji smo radili je Partijska država. I sad vi imate... Ne odnosi se na Srbiju, naravno, jel? Kod nas nema. Ne, baš se na Srbiju odnosi. Partijska država. I čak se serijal zove država kao... ne znam, kako sad setit ću se do kraja emisije. Komplikovan naziv sam ja dala tom serijalu, sad ne znam da ću ponoviti. Ali je Partijska država. Kao ime i ove emisije isto tako. Jeste, i tako je nešto. I mi smo, to je sad bilo pre godinu dana, otkrili smo u tom serijalu i koje se firme su povlašćene, koje su firme ove vlasti, koje dobijaju stalno poslove i koje rade za državu i za EPS i tako dalje. To je bio serijal od 4 epizode sa sve dokazima i kako je sadašnja vlast, dok je bila opozicija, pričala da toga više neće biti. Oni su u osnovnom na tom imidžu borbe protiv korupcije, ukidanja partijske države i došli na vlast. I emituje se taj serijal, prođe serijal, Irena Stević ode na konferenciju za novinare koju drži predsednik Srbije, prenosi se uživo na Pinku i na svim televizijama i ona ga pita zašto niste ispunili obećanje da će se prestati sa partijskom državom. Evo, mi smo sad u serijalu Insider otkrili brojne firme kojima se nameštaju poslovi, krši se zakon, to su firme ove vlasti. Na što on kaže, ali ja ne znam da li njega neko savjetuje, ali on ovako kaže, hvala vam na tom pitanju, mi jako puno, iako se ne slažemo s vama, mi jako puno naučimo iz vaših emisija i hvala što nam ukazujete na te greške. I onda Irena kaže, ja šta da kažem na to, kažem hvala. Ja kažem ne, ali to je sigurno neki tim koji njega savjetuje kako da odgovori novinarima Insajdera, jer oni evidentno nas ne optužuju. Znači, nas ne optužuju za to da mi radimo protiv države. Kako ste uspeli? Pa ja mislim da što imamo dugu istoriju, zato što oni znaju... A gostuju kod vas? Da, kod nas dolaze predstavnici. Nije nam bio samo predsednik, ali dobro. Pa mislim da je tu vrlo prosta stvar. Prosto nešto mora da postoji od medija, što nije sporno. A druga stvar, mi imamo stvarno dugu i najdužu istoriju od svih tih
medija i ne imamo kredibilitet. Znači, mi postojimo 18 godina kao redakcija, sad već 19. Nemamo ni jednu tužbu izgubljenu na sudu, nemamo uopšte, mi imamo 2-3 tužbe koje su bile smešne i gde nismo izgubili. Imamo kredibilitet i prosto smo uvek radili na isti način. I to odlično znaju predstavnici sadašnje vlasti, jer su oni tada bili opozicija kada smo mi radili onoj prethodnoj vlasti. Znači, naši serijali su uvek isti. Nas uopšte ne interesuje ko je na vlasti i kako se neko zove. I to ono što se šale sa mnom i u redakciji, pošto ja svaki put kažem, bitno je da mi imamo dokaze. Znači, nema zabranjenih tema, bitno je da sve imamo dokaze, pa makar i o mom rođenom ocu. I oni znaju da bi ja prva objavila i, kako da kažem, i o rođenom ocu. To zna i on. Ali on zato uvijek, pazi šta radi, o? Da, pazi šta radi. Ali mislim da je to jedino pošteno, kako bih rekla. I tu sad nema, aj sad malo da kalkulišemo. Ovo me nećemo, ovo me hoćemo. Kao što bismo objavili i opoziciju i vlasti. Ali ne možemo mi sad da se bavimo toliko opozicijom kad su oni opozicija. Prirodno je da se bavimo onima koji su na vlasti, jer je vlast vlast. I mislim da oni iz tog razloga nas ne gledaju kao neke neprijatelje koji su sad pojavili odjednom od kad su oni došli na vlast. Mislim, postojali smo i pre njih, postojećemo i posle njih. I to je negde naše pravilo. I bitno nam je da nismo politički aktivisti, da ne učestvujemo ni u kakvim kampanjama, u smislu da vodimo kampanju, sad se zakačemo za nekog i kažemo, aj sad ćemo njega da uništimo, to stvarno nikad ne radimo. Vrlo se držimo činjenica i dokaza. I ja mislim da ljudi to prepoznaju. Prepoznaju tu vrstu profesionalizma. A kako ćete povećati gledanost da biste bili još moćniji? Pa nikako, šans. Pa ovako, nažalost, ali ja mislim da to nije nažalost. To je ono što sam na početku hrabrost. Ja mislim da nije hrabro to što sam ja radila te teme, ali ovo što sada radimo s televizijom jeste neka vrsta hrabrosti zato što mi pravimo pametan i kvalitetan program koji nažalost... To sve televizije kažu za sebe. Ne. Znači, mi nemamo program za široke narodne mase. Elitistički onda? Pa nije elitistički, to je program koji razume svaki građan ove zemlje ko želi da gleda, ali se bavi tako ozbiljno. Mislim, imamo mi i ne baš sve tako teške emisije, imamo nove formate, nove emisije, nove autore, ali hoću da kažem da je to jedan program koji onako nije baš nešto što će ljudi da trče kući da puste da gledaju, sad ih baš zanima neki dokumentarac o ne znam čemu, ali dobro, mislim da treba vremena. Ovde sad ne mogu da garantujem, kao što sam za emisiju garantovala da će postati za 3 meseca najgledanije, to sam prosto eto tako imala neki osjećaj. Mislim da ćemo biti vrlo brzo važni u većem delu Srbije, u smislu da će ljudi prepoznati kao što, evo, nažalost, ova tragedija je pokazala to što se desilo sad pre 2 nedelje, mislim, još mi je grozno to da izgovorim, ali dobro, desilo se u masovno ubistvo, ne znam kad se emituje emisija, pa da samo podsjetim. Tada su ljudi, kao da su tek tad shvatili da postoji insider televizija i onda su počeli toliko da komentarišu, da gledaju i da prate, kao da misle da je sad to samo kao insider televizija, ali samo insider serijal. Ne, mi imamo i dnevni program, mi nismo news kanal, mi smo factual kanal, znači to je sve što je činjenično, ali životno, znači život, život sa činjenicama. Izvini. Ne, mislim, slobodno me prekri. Ko najviše meće klipove u točkove, kako bi rekli? Gde su najjače obstrukcije u vašem egzistenciji, poslovanju, u životu? Pa, što mi sad prizivaš obstrukcije? Nemamo. Nikakve. Onda idemo. Ne, stvarno nemamo. Nemamo obstrukcije, ako je pitanje da li me neko uopšte zove, ne. Znači, apsolutno, mene nikad niko nije pozvao. Nikad niko. Evo, to sad se ljudi pitaju... Zato, deluješ arogantno. Ja sam imao tremu kad sam te zvao za emisiju. Svako ko me pozove, zna da ću ja to da objavim. Znači, ja ne mogu da zamislim uopšte nekog koja je na vlasti me pozove da kaže, nemojte to da pustite. Mislim, da prosto bi njima bilo... Čak i njima bi bilo neprijatno. Mislim, prosto znaju koga mogu, koga ne mogu da zovu. Naše pravilo, inače sad zvučimo kao neka veća služba od službe, ali šalim se, naše pravilo je da nema tu nikakvog pajtanja ni sa kim od političara. Kogod daje, da li je na vlasti ili opoziciji. Znači, to je vrlo jedna distanca, obraćanje na vi, može da se popije kafe i da se ode na sastanak, ali to je to. Nema tu sad kao mi se družimo. Pa kako ćeš ti tačno sad, družiš se pre podne, piješ kafu sa nekim i super ste drugari, a onda ćeš popodne njemu da objaviš nešto. Pa to prosto nije logično. Tako da, u smislu tih pravila, mi imamo ta jasna pravila koji se svi pridržavaju, ali s druge strane, mislim da i oni koji bi zvali da vrše pritisak, prosto znaju gde mogu, gde ne mogu. To nije im prirodno
da sad mogu da pozovu nekog iz insajdera. Nemamo tu vrstu obstrukcija, znači radimo isto kao što smo radili, iako je naš kanal i na jednom i na drugom kabelskom operateru, to isto bilo pitanje kako samo vi i Pink. Ja mislim da je zapravo odgovor u toj upornosti i strajnosti, eto. Mislim, prosto ja nikad ne odustajem ni od čega. Ne odustajem stvarno. Je to neka tvoja od života i maksima? I mene Sara, moja čerka, me nervira što tako odustane. Pogleda da reši, zato i onda kaže, a ne mogu ja ovdje. Kako ne, tačno ne možeš? Mislim, pročitaj 5 puta. Saro, ti to možeš. Ili tako, krene na jedno, na drugo, na treće. To je sve bez veze, ne sviđa se, neće ti da... Mislim, dobro, ne forsiram i u tom smislu da mora da ide sad. Tu ima različite teorije neke. Šta? Vezano o toj hrabrosti i ludosti. Šta je, gde prestaje hrabrost i počinje ludost? Isto tako pitanje, ima ona stara rečenica, nije bitno koliko puta si pao, nego koliko puta si ustao. Tako je. Nikad ne odustaj, međutim nekada je pametnije možda odustati i krenuti nekim novim putem, nego... Pa ne, ja se slažem da nekad, da u stvari najvažnije je znati... Kako se tu postavlja granica? Pa ja još nisam došla do te granice da sad kao moram da odustanem i da krenem nekim drugim putem. Znači ja sam prosto smatrala, kad sam otišla za dvojke, naša Miša i ja smo zapravo otišli, pa onda i svi ostali koji su radili sa nama i nama je tada ideja bila da mi hoćemo TV kanal. I naši prvi razgovori se tada dešavaju sa SBB-om da mi hoćemo TV kanal, ali tako uspostavljamo saradnju da zapravo nemamo naš TV kanal, nego mi u našoj produkciji proizvodimo emisije koje emituje N1, tada N1 samo, što je nama bilo ok, jer ipak napraviti televiziju, ja sam radila na televiziji, ali je nisam pravila. I mislim da, evo sad sam svesna te ogromne razlike, znači što je sve neophodno da bi se napravila televizija, ali mi smo uspeli u tome. Stvarno smo okupili onako baš dobar tim i tehnike i uopšte tog najužeg tima insajdera i zapravo je nas nekoliko uspelo sve to da napravi. Znači, bukvalno da se organizujemo, da to se bude bez jedne greške i da to se krene i da super sve to stignemo. I mislim da je negde naš najveći uspjeh za ovo kratko vreme što su ljudi ipak prepoznali taj program koji mi pravimo. A pitanje, nema uspeha bez neuspeha. Nema nepogrešiv. Koje si ti greške pravila, recimo? Dakle, sad ovako kad pogledaš, koja ti je bila od tih većih gluposti, grešaka što si nešto pogrešno procenila, uradila, usmerila se? Jel možeš da se setiš? Pa sad kad bi je, pa mislim... Serijal o huliganima može da se smatra kao greška, ali ja ništa tu ne bih menjala. Znači ne bih. To nije greška, to nije neuspeh. Pa, ne, to je tvoj stav. To je greška. Bila možda greška da se ne radi u tom trenutku na taj način. Jer ja znam kad smo uradili emisiju i kad smo njihova lica otkrili zapravo, bila je poenta su oni kriju za kapuljača i maskirani, ruše, pale grad, vređaju, ubiju i nemam pojma šta rade. I mi smo našli njihove fotografije, našli smo da imaju, mislim, sve su to bili zvanični podaci. Znači, država tada odlučuje se obračuna sa njima tako što će da pravi republički tužilac, pokreće inicijativu se zabrane navijačke grupe. Sad vi kad pročitate tu zabranu, on tu navodi, tužilac navodi u zabrani za pojedinačno svaku grupu i vođe da imaju, ne znam, više od 100 krivičnih prijava. Više, i vi shvatite da te krivične prijave uopšte nisu procesuirane, a oni zabranjuju nekakve grupe. I mi smo tako zapravo to počeli da radimo. Ali nam je ideja bila da im otkrijemo lice i da se vidi ko su oni. Ja sam stalno govorila tada u redakciji, svi su bili u fazonu, pa gde da nađemo sad slike? Kako onda je Miša išao neke sastanke, tražio slike, to su bili neki sve tajni sastanci, nismo ni mi znali gde ide, pa da se poveže slika s kojim imenom, ne znamo ni kako oni izgledaju. I onda sam ja bila u fazonu, neka se bar stide, neka komšije znaju ko su oni, neka njihova rodbina zna ko su oni, to će im biti kazna. I onda u jednom trenutku kao treba emisija se emituje, sad gledamo posljednji put u montaži, da li postoji neka greška. Ja sedim, svi mi sedimo u montaži i ja oko gledam i kažem, da sam ja normalna stvarno, jer kreću njihova slika preko celog ekrana. Jedna slika, pa krivične prijave, koja ima, pa druga. Čak sam i ja imala svest u tom trenutku da to baš nije tako bezazleno, ali sam razmišljala, pa ok, ovo ipak jeste interes javnosti da se sazna. Greške kao greške profesionalne, nisam imala, nisam. Eto, smatram da sam možda najlošije radila te emisije koje su išle kao studijske, što ja nisam uopšte ovaj tip novinara koji radi u studiju. Tih 6 emisija 2006. godine, to sam tražila da se nikad ne okači, nigde su okačili. Mislim, to stvarno, kao ovako da je neko pustio nekog novinara koji sad tamo se šeta po studiju, svađa se s gostima i kao kako neko nešto kaže,
što nije u konceptu reklame. I tako, ovaj, eto, to su pa dobro, možda neke... Taj, im da. Autorsko voditeljstvo, kao pa što dobro, je Jerry Springer nisam, tako radio. Pa dobro, nisam ja za to. Mislim, ja jesam za to kao jedan na jedan, pa sad razgovor neki to, ali kao te neke debate, ovaj, ne, ali nemam neku grešku. Stvarno nemam. Nisam nikada ništa pogrešno objavila nekom ili objavila bez dokaza. Ili da nešto, mislim, ono što mi učimo naše mlade kolege kad dođu kod nas, a prolaze našu školu, to je da oni u svakom trenutku moraju, da je najvažnije da kada objave nešto da mogu mirno da spavaju. Znači, u smislu, niko, znači, novinari imaju ogromnu odgovornost, ali i ogromnu moć. Šta god mi misli, da li je to mala gledanost, velika, nije bitno. Znači, vi ste odgovorni da li ćete uništiti nečiji život bez ikakvog razloga, objaviti nešto nije tačno tom nekom. Ogromna je odgovornost i novinari toga nisu svesni. I to ono što mi njih u startu, kad dođu kod nas, učimo toj odgovornosti, pa se često dešava da nam neke priče i propadnu, zato što dok mi to proverimo, dok dobijemo potvrde, već drugi objave. Ali dobro, mislim, između ekskluziviteta i kredibiliteta biramo kredibilitet. A nisi razmišljala nekada da se baviš nekim društvenim radom tipa udruženju novinara, da pokrećeš neke stvari, zato što ja mislim da tu je baš dosta velika oblast za popravak. Pa, da, ali mislim da to, kad budemo imali naše udruženje, stvarno, UNS i NUNS, ne znam. Napravi novo neko udruženje za koje bi moglo... Pa hoću. Hoćeš, to je sljedeće. Zato malo zaživi ovaj televizija, da. Dobro. Smatraju ispitanici isto da, da se ne baviš ovim, bila dobra profesorka? Pa vidiš, to uopšte ni da. Upravo su? Pa mislim da jesu. Pa jesu, da, evo, imamo mi te ovaj, naše škole, mislim, to su interne naše škole novinarstva, ali ja volim da radim sa mladim ljudima, a i oni vole da rade sa mnom. Ja kažem, ja sam osoba koja se stalno smeje, ja se na poslu stalno smejem. Mislim, ja svoj posao toliko volim da meni to ništa nije naporno. Ali zaista mi nije naporno. Kad sam ja u redakciji, kad radimo nešto u najvećem haosu, mi se i šalimo i smemo i tako. Znači, ljudi iz mog poslovnog okruženja i privatnog okruženja znaju koliko sam zapravo jedna zabavna osoba. A jesi se ogrešila od nekoga? U kom smislu? Pa da si možda suviše jako udarila... Mislim, u svom, ne mislim u privatnom životu, nego u profesionalnom životu da si nešto preterala u nekim kvalifikacijama, ne. Napadima, ne? Apsolutno ne. Ne, stvarno. Mislim, svaka reč se tu, verujte mi, meri do te mere da advokati sa koje meni Veran Matić još na početku insajdera, to što sam pomenula, dodelio, su zapravo oni mene, znači ja sam shvatila te kasnije koliko je to zapravo bilo korisno, jer sam, oni su prvo meni ispravljali formulacije, pa onda ne može ovako, tužit ćete zbog toga, moraš da se ogradiš ovde. Onda kad mi vrati Slobodan Kremenjak fajl sa podvučeno crvenim, ja sam već imala ospice, već sam bilo zono, aha, ovo sad hoće da izbaci, ovo je cenzura, ne dam da se izbaci. On kaže, neću da izbacim, a daj mi dokaz. I tako smo mi zapravo kroz rad sa njima stalno imali tri dokaza više nego što objavimo. I to nam negde jeste pravilo. Znači, mi kad objavimo, mi ne objavimo sve. Objavimo dokaze, ali uvek sačuvamo bar jednu, ako pomoguće su i dve stvari, koje su mnogo jače od onoga što smo objavili, u slučaju da nas napadnu i da kažu da lažemo. Ali dobro, to se još nikad nije desilo, a vremenom objavimo i to drugo što smo imali, kroz temu, ne sad kao poseban serijal. Tako da ja sam sa njima naučila zapravo da stvarno budem oprezna i da vodim računa o tome kako šta formulišem, da li je to optužba, da li je to kroz pitanje. I jako mi je bitno da uvek se stavim ulogu tog nekog o kome radimo. Mislim, nikad ne radimo o pojedincu, ali recimo o toj grupi ljudi, o sistemu. Ja se uvek stavljam ulogu tog nekog o kome mi radimo. I sad ja zamišljam, aha, radimo Radetu Markoviću, sad sam ja Rade Marković i gledam tu emisiju. Znači, ja kao moram da budem sigurna da je to sve tako. I mi smo imali mene, Mihalj Kertes, na primjer, kad smo radili iznošenje novca na Kipar. On je mene zvao i rekao je, Brankice, sve što ste objavili, znači to je bio potpuni spektakl. Mihalj Kertes, ja sam njega jurila jako dugo, on nije hteo ni da čuje ništa da se snima i on smo mi objavili ceo taj serijal. Mi smo analizirali 50.000 bankarskih transakcija, znači bili smo ludi sa našim knjigovodstvom, to potpuno... Mislim, svaki serijal se radi jako dugo, 7-8 meseci u proseku i samo to se radi. Baš je kao istraga. I, ovaj, i on je mene zvao i rekao, ako preživite vi, ako preživim ja, sve ću vam ispričati, ali ovo je tačno. I kao to mi je bilo onako, a cela emisija je bila zapravo njemu.
bukvalno njemu. Šta, koje odluke on donosio. I to je negde najvažnije, da vi onome o kome radite ne preterate, nego da kažete ono što jeste. Pa ako je kriv, kriv je, što sad da radim ja tu? A na što si najponosniji iz svoje karijere? Pa zapravo sam najponosnija, sad to nisu emisije, to su ljudi sa kojima radim, zato što to je jako puno, mislim, dugačak jedan period. A u svojoj karijeri, ja ne mogu da kažem tako, sam najponosnija na to što, na primjer, sada je deo najužeg tima novinarka i žena od koje sam ja učila, Bojana Lekić. Moja bivša urednica sa Radija bez dva, Tamara Pupovac. Znači, svi neki ljudi sa kojima sam ja radila, koji su meni bili urednici, sad oni rade sa mnom. Sasvim ti šef. Nisam šef, mi radimo zajedno, ali nekako zajedno stvaramo taj program i tu televiziju i meni je to negde najveći uspeh da su to isti oni ljudi sa kojima sam, od kojih sam ja učila, da oni mene poštuju i da oni sada rade i vrlo su ponosni na to što sam uradila. Mislim, realno jesu. I to mislim, to mi je, eto, posle svega što smo radili iz tih emisija, znam da, zapravo je najvažnije to da znam da smo radili stvarno u interesu javnosti. Znači, to za nas nikad nije bila fraza. Uvek merimo po tome da li ovo, zašto je ova tema važna? Zašto će ova tema, recimo, da zanima nekoga ko je vodi jedan prosječan život, ne interesuje ga šta se dešava. Ali na kraju ga zanima, zato što se to sve tiče naših života. Znači, na kraju se tiče svih nas. I u tom smislu, najponosija sam zapravo što nemamo ni jednu mrlju. Nemamo mrlju, posle toliko godina nemamo ništa što nam je neko podvalio, što je uspio da nam podvali, ne kažem da nije bilo pokušaja, verovatno je bilo, mislim i znam da je bilo. Vrlo smo oprezni, proveravamo sve tri puta i nekako smo ostali tim. Posle svega smo ipak uspeli da ostanemo tim. A da li možeš da zamisliš da će Srbija nekada doći u fazu gde nije toliko potrebno istraživačko novinarstvo? Pa ja mislim da u svakoj zemlji je najrazvijeno i potrebno istraživačko novinarstvo. Uvek nešto može bolje, uvek sistem može da funkcioniše bolje u interesu građana nego što funkcioniše. Ali ajde ovde za početak da dođemo do toga da sistem počne da funkcioniše, jer trenutno ne postoji. I na kraju pitanje koje svakome postavljamo, to je taj fenomen naknadne pameti. Šta bi ti sa ovim iskustvom koje imaš i životnim i profesionalnim rekla mladoj Brankici sa 14-15 godina, šta da je vodi u životu? Koji je glavni motiv da je bude života? Šta da nikad ne radi? Pa nikad da uvek ostane svoja. Koliko ima 14 godina? Da. Onako, pubertet je tu, svoje glava, teško sluša. Pa da tako treba i da ostane. Ništa zapravo ne bih promenila. Da tako treba da ostane i da za sve postoji rešenje zapravo, ali čovjek mora da ostane dosadan sebi. I ako zacrta sebi visoke ciljeve, ne sme da odustaje. Znači, moji ciljeve su uvek bili više nego što, kako da kažem, uvek su mi bili toliko visoki da izgledaju nemoguće. Evo jedan primer. Znači, jedan od primera je 2004. treće godine, ne znam već koje, Miša i ja radimo zajedno, stiže nam, da, išli smo tada tražimo Ratka Mladića po Srbiji. Krio se Ratko Mladić i tako smo on i ja i počeli radimo zajedno. Pošto ja idem po redakciji, tražim snimatelja koji će da ide sa mnom, niko neće da ide sa mnom po Bosni da traži Ratka Mladića, logično, a ja sam tek početnik na televiziji i Miša koji je bio intek urednika, radio je kao fikser za sve strane medije u vreme ratova, on meni prilazi u kafiću B92 i kaže, si nekad bila u Bosni? Ja kažem, nešto. Ideš tamo sama, tražiš Ratka Mladića? Ja kažem, da. Kažem, pa si svesna šta će ti se desiti? Ja kažem, ništa. Šta bi mi se desilo? Idem da pitam, da li su ga videli? On kaže, ali ti ne možda ideš sama. I on meni ponudi da on ide sa mnom, jer je išao, bio je na ratištu sa stranim medijima. I mi krećemo, 92-ka tada u tom trenutku ne da Miša ode sa svoje smene. Mi tako krećemo, njegovim džipom koji je razdrndan, neki, sad kad kažem džip, to sad ljudima zvuči, ali to je nešto razdrndano čudo, neko koje nije ni džip, više je liči na neki kamion, ne znam šta je. Njemu pokvareno staklo, znači od prozora, ne može prozor da se zatvori, krećemo rano ujutru, mraz je neki napolju, znači to ono, ham, pjesak, sneg je meni do ovde, mislim, ti svi snimci postoje, ta emisija, to je bila prva naša emisija reportažna, koja je čak ušla na Berlinskom festivalu u top 5 emisija.
i ne znam, možda neko i znate, ono su oni čuveni snimci gde možda spava sada ili nije ti to zadatak da ga tražiš ovde. I stvarno jeste bilo tako, teli su da me rastrgnu tamo. Ušla sam ja u neku kafanu gde su sve njegove slike tamo, onda ih ja pitam šta će vam ove slike ovde, oni svi pijani kao... Ko si ti da nas to pitaš? Onda me snimatelji Miša brani, nije ni važno. I mi u tom trenutku kad smo dobili na Berlinskom festivalu, to je naša prva nagrada, pojavi se u jednom od mailova, stiže, ili je vest bila da je američkog novinarskog Oscara dobila neka, ne znam koja. I znači to može i Miša da potvrdi. Mi sedimo u redakciji, ja kažem, sad smo Berlinski festival, ali morat ćemo jednog dana dobiti ovog američkog Oscara. Kažem, Miša, ma da, sigurno. 2013. 14. ja dobijam tog. Ja ni ne znam da me neko prijavio iz neka nevladina organizacija američkog novinarskog Oscara i od tog ham pjeska što se mi sad šalimo i drndavim džipom kojim idemo sami da ono snimamo po snegu Jurimo i Ratka Mladića, Miša i ja smo 2014. u Los Angelesu na dodeli jednoj, pa u Njujorku na dodeli drugoj i onda smo se smeli. Ti shvataš, Miša, kako ne treba odustaviti. A pošto je Miša potpuno drugačiji tip, on je neko ko kod njega sve polako, sve može nekad i uvek se svađamo. Znači, mi radimo zajedno, se uvek svađamo i to sad već svi znaju jer smo drugačiji. Ja bih sve odmah sada, znači kad nešto zacrta mora sada, on je pa dobro sačekaj, polako, ajde, ne mora baš tako, može i... I onda sam baš rekla, shvataš koliko je važno što nismo odustali i što smo istrajavali u svemu. Da li je bilo problema? Bilo je. Ali smo mi na kraju dobili tog američkog novinarskog Oscara, najprestižniju nagradu i stvarno nam je to bilo prezabavno da se setim uopšte tog trenutka 10 godina ranije, ali to je samo pokazati da stvarno treba nešto da želite i da imate cilj koji možda u tom trenutku izgleda kao ma daj, baš ću ja to, ali da prosto nikada ne odustane od toga. Upornost je najvažnije. Dakle, sanjajte i ne odustajte. Hvala ti puno što si mi bila gost. Ne sanjajte, budete realni i ne odustajte. Da, ali imajte snove. Imajte snove, to da. Tako je, imajmo svi snove. Ovo je bila Brankica Stanković. Hvala još jednom. Hvala.